Nekoliko mjeseci je bio ministar u vladi Aleksandra Vučića, a sada je, bar sudeći po javnim nastupima, među njegovim najvećim protivnicima. I dok se često u javnosti postavlja pitanje može li pokret koji predvodi da pređe cenzus i uđe u Skupštinu Srbije, on veruje da mogu čak postati i treća politička snaga u zemlji. Gost intervjua 15 minuta, Saša Radulović. Gospodine Raduloviću, izjavili ste, nedavno Politika je to bar prenela, da ćete, ukoliko ne pređete cenzus, da ćete se povući iz politike. Na čemu se zasnija vaše samopouzdanje? Po ovaj put sigurno prelazimo cenzus. Radili smo dugo, 2 godine. To je dovoljno da ljudi upoznaju, odnosno veliki broj građana upozna ono što zastupamo. Istraživanja nam to pokazuju, razgovori sa ljudima na terenu, znači svi pokazatelji nam govore da smo najmanje 3 puta digli podršku i ona raste, tako da ovo što ste rekli, mislimo da je tačno, da posle ovih izbora imamo realnu šansu da budemo treća politička snaga u Srbiji. Inače, ja nisam bio u vladi Aleksandra Vučića. Ivice Dačića. Ja sam bio u vladi Republike Srbije. Ivice Dačić je bio premijer, Aleksandar Vučić prvi potpredsednik. Ajde, možda se upravo zbog toga dobar čovjek da pitamo. Ko je vodio tu vladu? Pa, da li premijer ili je to vodio prvi potpredsednik? Odnosno, većinu stvari je radio prvi potpredsednik u toj vladi. Dačić se praktično nije ni mešao u svoj posao. Međutim, ima jedna druga stvar koja je jako bitna. Ministarstva su nezavisne institucije sistema i ministri imaju nadležnosti koje im zakoni daju i ponašaju se samostalno ako to žele. Većina ministara ne, odnosno slušaju naredbe, odnosno ono što im se traži. Ja sam postupao po ekspozeu koji sam sam pisao, koji je Dačić pročitao pred Skupštinom, u kojem je bila definisana ekonomska i socijalna politika Republike Srbije i ja sam po tome postupao, ne po nalozima bilo koga, pa ni PPV-a. Da se vratimo na izbore. Na vašoj izbornoj listi je 17 kandidata za poslanike sa juga Srbije. Kako ste uopšte vi birali kandidate? Pa mi smo napravili jedan javni konkurs gde smo pozvali sve građane Srbije da se prijave i da budu kandidati. Prijavilo se negde 1500 ljudi i onda smo sproveli jedan postupak rangiranja, odnosno napravili smo kriterijume po kojim su se merili kandidati i od njih 1500, 650 je prošlo kroz ceo proces. Neki su odustali u međuvremenu kad su videli da smo ozbiljni u nameri da izaberemo najbolje. I onda kad smo rangirali kandidate, dobili smo rang listu. Nakon toga smo na tu rang listu po tim bodovima primenili prvo rodnu ravnopravnost, odnosno rodnu zastupljenost. Među prvih 100 kandidata na listi, pola su nam žene, pola muškarci, a zatim posle toga i teritorijalnu, pri čemu smo išli od kandidata do kandidata, pa kad nam se javi kandidat koji je već iz jedne opštine za koga već imamo kandidata ispred njega, on je morao da ustupi mesto nekome iz opštine koja pre toga nije imala kandidata i na taj način smo sastavili listu. Ono što je činjenica je da veliki broj kandidata od ovih 1500 i na kraju od ovih 600 su iz Beograda, odnosno ima ih mnogo više nego ljudi koji su se prijavili iz Vojvodine, na primer, ili iz centralne Srbije, istočne, zapadne ili južne Srbije, tako da je to u stvari odnos koliko se ljudi prijavilo na listu. Imali smo ovaj jasan princip kako pravimo listu, svi su to znali i na takav način smo je i sačinili. Jel to znači da se iz Beograda, da u Beogradu ima toliko više kvalitetnih kadrova ili se prosto oni nisu prijavili? Pa ja mislim da ima kvalitetnih kadrova u cijeloj Srbiji, uključujući i Južnu Srbiju naravno, ali nismo imali, nije se dovoljno ljudi prijavilo na listu. Ja mislim da su ljudi na jugu malo skeptični kako stvari stoje, malo teže poveruju da ovo zaista ne namešten proces. Međutim, mislimo da ćemo već u narednom izbornom ciklusu da će to biti drugačije, odnosno će ljudi shvatiti da mi zaista ozbiljno mislimo kad kažemo da u celom javnom sektoru, a ovim pokazujemo da hoćemo to da uradimo prvo kod nas u organizaciji, da su neophodni jasni kriterijumi merila i radnog učinka i radnog iskustva i obrazovanja i tako dalje, jeli, kad merimo kvalitet kandidata. Ali ako ste birali kandidate na konkursu, to praktično onda znači da vi, ako ne grešim, veliki broj njih uopšte i ne poznajete? Pa upoznali smo ih u ovom procesu, odnosno veliki broj njih su članovi pokreta još od ranije. Mi imamo preko 3000, oko 3500 članova našeg pokreta, međutim, nije ovo bilo otvoreno samo njima, bilo je otvoreno za sve građane Srbije. Veliki broj je iz pokreta, bilo je dosta novih ljudi, onda su bili razgovori. Svaki lokalni odbor je u stvari radio bodovanje, to nije rađeno iz centrale, nego na lokalu, pa upoznaju ljude, vide ko su, šta su, odakle dolaze. Većina ljudi nikad pre nije
nije bila u politici. Ne većina, nego ogromna većina. Ima samo nekoliko njih koji su pre bili u bilo kojoj političkoj stranci. I u tim razgovorima na lokalu oni su se upoznavali i na osnovu toga mi smo im na kraju i poklonili poverenje. Deo ovog bodovanja je bilo i poznavanje vrednosti koje zastupamo i poznavanje programa. I bio je test koji su prošli svi kandidati da bi pokazali da li imaju ta neophodna znanja iz ovog političkog dela koji se tiče našeg pokreta. U kojoj meri možete vi, ne mislim na vas lično, nego uopšte kao pokret, ali i vi lično, da garantujete, na primjer, da ti kandidati, ako budu ušli u parlament, bez obzira da li je to republički ili lokalni, da neće prosto promeniti stranu, da, pa to, ako ih ne poznajete, tu poznali ste ih sada. Naravno, to ne možete nikad, naravno, da garantujete. Međutim, pošto su ljudi koje smo primali zaista vrednovani po nekim kriterijima, pošto su oni svi ostvareni u nekoj oblasti u kojoj deluju, žive i rade već duže vremena, onda bi to bio veliki blam i za njih, jeli, da pogaze stvari koje zastupaju. Tako da, pošto smo išli na kvalitet i na ostvarene ljude, onda oni sa sobom nose svoje ime i oni će ga čuvati, ja mislim, i više nego mi. Takođe, svi su potpisali jednu izjavu, koja je čisto moralni čin, u kome su rekli kakve stvari neće raditi kao poslanik. Recimo, jedna od stvari je da nikad neće ući u vlast ili podržati neku vlast na bilo kom nivou bez potpune transparentnosti. I ovo sad radi i dvostrano. Jel? Moguće je takođe da pokret promeni politiku i kaže mi odustajemo od potpune transparentnosti jer kad smo se dokopali vlasti, sad hoćemo da radimo drugačije, onda u toj situaciji odbornik ili poslanik ima puno moralno pravo da kaže ja sam ušao na listi pod, zato što sam verovao u to što govorite, vi ste se promenili, ja više neću da vas podržavam. Jel? Tako da mi se vodimo principima, vodimo se tim vrednostima oko kojih smo se okupili i to je taj nepromenjivi deo i gledamo da ljudi koji ulaze u pokret i koji su kandidati u stvari dele sa nama te vrednosti. Međutim, na kraju krajeva obezbeđenje ne postoji. Mi smo uradili maksimalno koliko smo umeli da napravimo najbolju listu od ljudi koji su se naravno kandidovali. Aleksandar Vučić je u vladu pozvao i Lazara Krstića, koji je predstavljen kao čudo deteta. Mm-hmm. Čak je eto, i Nišlija, Južnjak. Da li postoji šansa, prosto kada se pogleda njegova biografija, ona deluje zaista prilično impresivno. Da li postoji mogućnost možda da i neko sa vaše liste, koji ima tako podjednako impresivnu ili možda još bolju biografiju, da bude možda veće razočarenje? Pa, sve je naravno moguće, međutim u ovoj situaciji je, mislim, on je imao 28 godina kada je postao ministar financija, to jednostavno ne ide. Znači, na to mesto, na tako odgovorno mesto, moraju malo stari ljudi sa malo više iskustva. Inače, ovo pitanje ljudi koji nam dolaze na listu, jako je bitno razgraničiti dve stvari. Kad se kandiduješ na listi, ti se kandiduješ za odbornika i poslanika. Ne za direktora javnog preduzeća, direktora nekog fonda, znači, ne na ta mesta, nego za odbornika i poslanika. I imaš političku volju da se sprovedu promene, da se recimo uvede potpuna transparentnost. A što se tiče ovih direktorskih pozicija i onih koji će da vode javni sektor, tu ćemo sprovesti praktično, odnosno mi kažemo ljudima, mi kadrove za to nemamo, nećemo ih nikada ni imati, jer naši kadrovi su građani Republike Srbije i tu ćemo imati jasne kriterijume i onda ćemo pozvati sve da se kandiduju, da bi li izabrali najbolje. To je ključno što moramo ali da uradimo. Ali to kažu, to evo i promenjen je zakon o javnim preduzećima, po kome je predviđeno se direktori biraju na javnim konkursima. Mm-hmm. I kako to ide? Pa očigledno je da je partokratija neiskrena kad to kaže. Mi smo... Ali zašto bi trebalo da građani baš poveruju vama? Evo, jednostavan odgovor na to pitanje. Pošto mi kažu kao kako da verujemo vama, što je legitimno pitanje, možda ćete i vi isto kao i svi ostali, jedno pričate pre, a posle kad uspete da recimo pobedite na izborima, radite sasvim drugo. Ja kažem ovako, ja sam već bio na vlasti. Imao sam ćupo 300 miliona evra. Toliki je budžet Ministarstva privrede jedan od većih ćupova. Mene je žao što mi je država takva da ministarstva imaju ćupove pa da dele pare, jel, kako im se svidi, međutim to je tako. Dok sam bio tu sa tim ćupovom 300 miliona evra, nisam uzeo dinar, nisam nikom dao dinar da ukrade, nisam nikog zaposlio, tome uvodio sam red, pravio sam i ove sistematizacije radnih mesta i ove kriterijume, to sprovodio sve u tome i kad više nije moglo, odnosno kad je otpor Aleksandra Vučića bio toliki da smo došli u pat poziciju, ja sam podneo ostavku. Sad ja bi trebao da budem mnogo glup čovek, da budem na ćupu sa tolikim parama, da mogu da radim sve te stvari, da podnesem ostavku, da krenem od nule da gradim političku organizaciju, da ni sa kim ne pravim koalicije, ne bi li pobedio na izborima i vratio se na ćup. Da sam hteo to da radim, ja bi to već radio. Miloš Bošković je jedan prilično mlad momak koji je kandidat za gradonačelnika Niša.
Međutim, on nema, koliko je meni poznato, ni malo iskustva u politici. To se uglavnom predstavlja kao prednost. Da li vi mislite da je, mislim, pretpostavljam da mislite čim je na toj poziciji, ali kao što ste rekli, Lazar Krstić, 28 godina, vrlo mlad za ministra. Da li mislite da bi i Miloš Bošković, koji je nešto malo stariji, bio dobar izbor za gradonačelnika, odnosno koliko on iskustva životnog ima onda, recimo? To je pitanje za Niški odbor. Mi se slažemo sa njihovom odlukom, pošto kandidate na Niškoj listi je birao Niški odbor po našim kriterijima i oni su zaključili da među svim ljudima koji su u pokretu, da Miloš Bošković je najjači kandidat, da najbolje pozna i program i vrednosti i ovo za šta se zalažemo, tako da mislimo da je odličan kandidat, na kraju birači će presuditi. Ja, kažete mi, izborni zakon je sada jedna od vrlo ozbiljnih tema o kojoj se možda malo manje priča sada pred izbore, pošto uglavnom kaže se da ne bi trebalo menjati izborne zakone u izbornoj godini. Međutim, i Nacionalna koalicija za decentralizaciju i još čitav niz nevladinih organizacija se zalaže za promenu izbornog zakona po kome bi se kandidati na izborima, odnosno poslanici i odbornici na izborima, birali na imenom i prezimenom. Šta vi mislite o tome? Pa mi imamo predlog izmena izbornog zakona koji je, ide u tom pravcu, malo je različit od tog koji ste pomenuli. Mi se zalažemo za izborni sistem koji je sličan onome koji je bio u Vojvodini pre nego što su ga promenili, a to je kombinovani, proporcionalni i većinski, da pola poslanika bude izabrano većinskim sistemom i tako da građani u svakom okrugu, recimo, biraju tačno svoje predstavnike u parlamentu, tako da znate tačno koga birate, onaj ko dobije većinu glasova, taj ide u parlament, a druga polovina da bude taj sistem koji ste pomenuli, a to je proporcionalni, ali imenom i prezimenom birate poslanike. Mislimo da je to ključno za promenu celog političkog sistema u Srbiji, da bi dobili veću odgovornost političara. Kad pređemo na lokalni nivo, tu smatramo da su potrebni izbori isključivo većinski, direktno imenom i prezimenom da se biraju ljudi, za gradonačelnika, na primer, predsednika opštine i tako dalje. I mislimo da je to nešto što bi kudi kamo unapredilo politički život u Srbiji. Nama je inače potrebna potpuno nova politička kultura, gde će političari zaista se bave suštinskim pitanjima koji su bitni za građane, umjesto ovog besmislenog prepucavanja, gde nikad ne dolazite do suštine i nekih novih jasnih pravila. Recimo, po nama ta potpuna transparentnost je uslov svih uslova. Bez toga ne bi trebalo uopšte da je moguće bilo šta da se radi. Znači, za svaki dinar da se zna koga je dobio, na šta je potrošen, svaki ugovor da se okači, da imamo popis imovine, recimo, potpuno je neverovatno, u 21. svom veku, a nemamo popis imovine Republike Srbije. Očigledno to znači da se nešto sakriva. Jel? I da znamo ko koristi tu imovinu, pod kojim uslovima, koji ugovor, i trebaju nam i sistematizacije radnih mesta za ceo prošireni javni sektor koji broji 700.000 ljudi. Znači, za svako radno mesto koje su kvalifikacije potrebne, koje školu je morao neko da završi, koje radno iskustvo je potrebno i nakon toga merila radnog učinka. Da može da se meri šta taj neko ko je zaposlen na tom mestu u stvari doprinosi. Ali to što ste sada rekli zvuči, ako mogu tako da kažem, prilično logično. Međutim, ono što se nameće kao pitanje, ko je toliko stručan da procenjuje sistematizacije, uslove i da li ste na kraju krajeva, da li je pera kvalitetniji od Mike i tako dalje. Taj problem je rešen u svetu, ta topla voda je izmišljena. Ono što nedostaje je politička volja. Znači, ovde uopšte nije pitanje šta uraditi i kako to uraditi. Ali kako bi to izgledalo? Pa svaka struka zna, ja mogu u strukama u kojim sam ja stručan da znam na koji način se neko procenjuje. Ali vi mislite da ste vi stručni, neko drugi možda će reći U politici je samo to moguće, da ja mislim da sam stručan, a neko drugi ne mislim. U bilo kojoj struci, kad se nađu ljudi koji zaista tu struku poznaju, vrlo je jasno ko šta zna. Tako da nije to problem. Pitanje je samo da li partokratija ima volju da uvede red. I odgovor je ne, zato što ako uvede red, onda neće morati da gura svoje polupismene kadrove sa kupljenim diplomama na rukovodeća radna mesta. To nam je praktično norma u Srbiji i to je u stvari ključni razlog zašto propadamo. I kad pogledamo, recimo, u sportu mi jako dobro razumemo da pravila su jasna, jednaka za sve i pobeđuje najbolji. Zato i volimo sport, zato je sport čist. Jel? I nekako smo poverovali u sportu tako, jel? A u politici je moguće, recimo, na čelo nekog javnog preduzeća postaviti kuma premijera, na primjer, ili postaviti neke prijatelje koji nemaju nikakvo radno iskustvo iz te oblasti. Jel? I to bi bilo otprilike kao kad bi partokratija birala vaterpolo reprezentaciju, verovatno bi se podavili. Dobro, i za kraj, samo da vas pitam, koliko sam shvatio iz
vašeg dosadašnjeg izlaganja, odnosno dosadašnjih nastupa, vi svakako ne bi se sarađivali sa Srpskom naprednom strankom. Sigurno ne. Naveli ste da ne biste sarađivali sa partijama koje ne prihvate te vaše uslove transparentnosti. Međutim, ako ne grešim, ogroman broj kandidata, sada da se navezam za partije, ali i kandidata koji učestvuju na izborima, su već ranije učestvovali u vlasti i nisu se baš proslavili po pitanju transparentnosti, brojne su tu afere. Tako. Sa kim biste vi u stvari onda sarađivali? Znači, mi smo povukli tu crvenu liniju politike, rekli smo da stranke moraju da pređu sa zdrave strane te crvene linije politike. To što su radili u prošlosti, to je za organe koje procesuiraju krivična dela, jel? Međutim, za ubuduće, mi nećemo biti u vlasti bez potpune transparentnosti, mi nećemo tolerisati bilo kakvu korupciju. Ja nisam ušao u politiku zbog bilo kakve koristi, građani će se u to uveriti, ljudi koji su oko nas okupljeni, nisu politici zbog koristi, mi imamo karijere, nama mesta u javnom sektoru ne trebaju, meni treba da uvedemo red. Ja imam dvoje dece, oni su na početku fakulteta, ako nešto ne promenimo, i moja deca će, kao i mnoga druga deca, napustiti zemlju. Ja to ne želim, ja ne želim decu i unuke da gledam preko Skype-a. Mi smo se oko toga okupili, hoćemo da uvedemo red, imamo volju da uvedemo red, imamo znanje da uvedemo red i na kraju ćemo pobediti na ovim izborima, nam je cilj da uđemo u skupštinu, to ćemo sigurno postići. Mislim da ćemo biti treća politička snaga. Interesantno je da ove neke druge opcije koje pričaju o tome, koje su sa, nazovi, demokratske strane bloka, imaju ozbiljne probleme da uđu u skupštinu i pokušavaju da šalju poruke kako mi možda nećemo preći cenzus. To jednostavno nema veze sa istinom. Ući ćemo u skupštinu, očekujemo značajan pad SNS-a na ovim izborima, ako ne pokradu izbore. Postoje razne indicije u tom pravcu i o tome imamo nekoliko saopštenja. Par danas i pričat ćemo dosta o tome u narednim danima. Očekujemo njihov pad ispod 40%, nakon čega će uslediti raspad SNS-a i očekujemo ponovo parlamentarne izbore zajedno sa predsjedničkim 2017. godine. Naš cilj je da pobedimo na tim izborima i uvedemo red. Na ovim izborima naš slogan je biraš, odnosno biraj tvoja zemlja ili njihova država. Ništa, ostavimo onda građanima da sačekaju još nedelju dana i da biraju, pa da se vidimo onda nakon toga. Hvala vam što ste bili gosti emisije 15 minuta. Moje ime je Predrag Blagojević. Hvala vam.